1. oktobra 1949. godine vođa Komunističke partije Kine Mao Tse-tung proglasio je Narodnu republiku Kinu posle građanskog rata koji se sa prekidima vodio od 1927. godine. Na putu unutrašnje modernizacije i spoljnopolitičkog pozicioniranja, zemlja je prošla faze poznate kao veliki skok napred i kulturna revolucija, koje su negativno uticale na ekonomiju. Deng Xiaoping je 1978. započeo reforme koje su Kinu dovele do druge ekonomije sveta danas sa predsednikom Xi Jinpingom, politički kredibilnim svetskim liderom. Kako Kina vidi svoju budućnost i saradnju sa Srbijom? O tome govori naš gost, njegova ekscelencija Li Ming, ambasador Narodne republike Kine u Srbiji. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, good morning. Gospodine ambasadore, najpre čestitke povodom nacionalnog praznika vama, članovima vaše ambasade, rukovodstvu Kine i građanima Narodne republike Kine. Thank you. Hvala vam. I moje prvo pitanje, šta ovaj dan predstavlja za Kinu s obzirom da ova zemlja ima dugu tradiciju od preko 5000 godina? Hvala vam na ovom razgovoru. Prvo bih želeo da zahvalim RTS-u i gospođi Simić koja je organizovala današnji poseban program. Naravno, u Kini širom zemlje 1,4 milijarda ljudi proslavlja 75. godišnjicu osnivanja Narodne republike Kine, jer je Kina drevna država sa civilizacijom koja je duža od 5000 godina, ali od 40. godina prvog opijumskog rata Kina je bila slaba i podeljena sve do 1949. kada je Komunistička partija Kine oslobodila zemlju, naročito nakon reformi i otvaranja pre 40 godina. Kina je ostvarila velika dostignuća u ekonomiji i drugim oblastima. Sada, pod vođstvom predsednika Xi Jinpinga, Kina ulazi u novu fazu razvoja. Kao što ste rekli, Kina je sada druga svetska ekonomija na svetu i u proteklih otprilike 15 godina uzastopno Kina je doprinela više od 30% povećanja ekonomije sveta, tako da je budućnost Kine svetla i mislim da je vredno slaviti ovo ne samo u Kini, već bit ćemo srećni da ovo proslavimo zajedno sa našim najboljim prijateljima, Republikom Srbijom, jer zajedno možemo raditi ka još svetlijoj budućnosti i postići mnogo. Hvala vam, gospodine ambasadore, na ovako lepim rečima za Srbiju i sve nas koji živimo ovde. Predsednik Xi Jinping je odredio 2049. godinu, dakle na stogodišnjicu formiranja Narodne republike Kine, kao rok za postizanje novih dostignuća, pre svega visoko razvijene zemlje koja bi trebalo da ima najviši nivo ekonomskog razvoja, ali i demokratije, i da to bude zemlja bez siromašnih ljudi. Kako i na koji način postići ovaj cilj u narednih 25 godina i koji su to projekti kojima bi se oni realizovali? Da, u proteklih više od 40 godina od reformi i otvaranja Kine, Kina je postigla dva čuda. Jedno je brz ekonomski razvoj, a drugo je dugoročna socijalna stabilnost. Sada ulazimo u novu fazu razvoja, što je i obeleženo trećom plenarnom sednicom Kongresa Komunističke partije Kine pre nekoliko nedelja, i sada je partija sastavila novi nacrt za budući razvoj, a to je da podelimo naš razvojni plan u dva koraka. Prvenstveno, do 2035. treba izgraditi Kinu i pretvoriti je u suštini ostvariti modernizaciju socijalističke države, znači povećati naš BDP
umereno razviti zemlju i unaprediti socijalne uslove i dobrobit ljudi u svim oblastima. Drugi korak je da do 2049. do 100-godišnjice od osnivanja Narodne republike Kine, da od Kine pretvorimo veliku savremenu socijalističku zemlju. Prosto rečeno, ovo su dva koraka, ali pre toga, u narednih 5 godina, ćemo postići više kad je reč o sistematskom restrukturiranju našeg sistema. Sada smo izneli više od 300 politika i jedno po jedno ih primenjujemo pod vođstvom predsednika Xi Jinpinga i radujemo se. U ovom procesu modernizacije Kine ćemo doneti prednosti i zemljama širom sveta. Gospodine ambasadore, nesumnjiva je modernizacija u ekonomskom smislu Kine i to je vidljivo posebno u najnaprednijim naučno-tehnološkim inovacijama, ali šta je glavni cilj Kine na globalnom međunarodnom političkom nivou? U Njujorku traje redovno godišnje zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Brojni svetski lideri su tamo govorili, uključujući i vašeg ministra spoljnih poslova. Da, prošle nedelje je održana Skupština Ujedinjenih nacija u Njujorku i samit za budućnost su održali Ujedinjene nacije. Naš ministar spoljnih poslova kao poseban predstavnik predsednika Xi Jinpinga je prisustvovao ovim važnim konferencijama i sastancima i poruka koju je preneo svetu jeste da Kina od uvek i zauvek podržava mir, stabilnost, pravdu i pravičnost. Predsednik Xi je izneo jedan važan koncept, a to je izgradnja zajedničke budućnosti za čovečanstvo. Da bismo postigli taj cilj, izneli smo i jedan koncept koji predstavlja inicijativu za globalni razvoj, inicijativu za globalnu sigurnost i za globalnu civilizaciju. Naravno, imamo tu važnu inicijativu koja se odnosi na ceo svet. Zajedno možemo izgraditi zajednicu za sve i da delimo zajedničku budućnost, jer sada svet se nalazi u turbulentnim vremenima. Vidite rizike i izazove koji se stalno javljaju. Ljudi su zabrinuti za budućnost sveta, ali postoji samo jedan svet za sve nas. Mi delimo zajedničku budućnost i moramo sarađivati kako bismo obezbedili mir i stabilnost sveta. U ovom procesu Kina i Republika Srbija, kao i druge zemlje, predstavljaju sile koje će održati mir i stabilnost, kao i ostvariti prosperitet, tako da moramo sarađivati kako bismo obezbedili zajedničku budućnost čovečanstva. To je poruka koju je ministar spoljnih poslova Wang Li preneo u Ujedinjenim nacijama. Osim toga, predsednik Vučić je takođe prisustvovao u Skupštini Ujedinjenih nacija i izneo tamo važan govor i poslao važne poruke. Poruke koje i Kina ponavlja i snažno podržava, a to je podržavanje povelje Ujedinjenih nacija, načela suvereniteta, nezavisnosti i pravičnosti i pravde. Mislim da su to izuzetno važna načela. Imamo zajednički jezik i možemo ove zajedničke poruke podeliti sa drugim prijateljima u svetu. Gospodine ambasadore, mi sarađujemo i veoma intenzivno i na bilateralnom nivou. U poslednjih 12 godina ta saradnja je veoma napredovala, najpre kroz inicijativu 16+1 i saradnje sa zemljama centralne i istočne Evrope, a zatim i kroz inicijativu Pojas i put. Brojni su infrastrukturni i privredni projekti koje su kineske firme realizovale u Srbiji, ali šta je to novo za budućnost,
pre svega mislim na tehničko-tehnološki razvoj i inovacije i kako ono što Kina već sada primenjuje u toj oblasti može da podeli sa Srbijom, sa zemljama Zapadnog Balkana, ali i sa ostalim zemljama u okviru pojasa i puta. U proteklih više od 10 godina Kina i Srbija su sarađivale blisko i ostvarili smo mnoge velike projekte zajedni koji su obostrano korisni i veoma sam ponosan na ta dostignuća, uključujući prvu železnicu, prvi autoput i most koje su kineske kompanije ikada izgradile u Evropi. Dakle, odnosi između Kine i Srbije su već postavile dobar uzor za druge zemlje u svetu, ne samo u Evropi. Mi možemo pokazati drugim delovima sveta kako iz prijateljstva mogu nastati plodonosni ishodi kada sarađujemo i udružimo snage. Sada je infrastruktura osnovni deo naše saradnje, ali ne ograničavamo se samo na to. Moramo dodatno da proširimo našu saradnju, a to podrazumeva i nove oblasti kao što su obnovljive energije, visoka tehnologija, veštačka inteligencija, biomedicina kao i druge oblasti. Snažno se zalažem za razvoj našeg prijateljstva i podstičem kineske kompanije da više posećuju Republiku Srbiju i razgovaraju o budućim prilikama ovde. Jer se Republika Srbija nalazi u procesu brzog razvoja i rast BDP u Srbiji je jedan, BDP najbrže raste u Srbiji među svim evropskim zemljama. 2027. će ovde biti održana ekspo, a to će privući brojne kineske kompanije koje će ovde tražiti prilike za poslovanje. One već ovde grade stadion i druge infrastrukturne projekte. Verujem da imamo sjajne prilike i sjajan potencijal koji se ovde može iskoristiti. Naše ekonomije i prednosti mogu biti korisne, obostrano korisne i uzajamno korisne. Tokom prijema koji ste organizovali povodom 75 godina od formiranja Narodne Republike Kine, rekli ste da je u periodu od januara do jula čak 80.000 kineskih turista posetilo Srbiju, a da je obim trgovinske razmene u istom tom periodu bio više od 4 milijarde dolara. Kako, gospodine ambasadore, vidite Srbiju ne samo na bilateralnom nivou, već i u kontekstu saradnje sa Evropom ili kako je jedan od vaših kolega iz Kine rekao da je Srbija prozor za centralnu Evropu pa i za samu celu Evropu? Mislim da je Srbija prozor i kapija za evropske zemlje zato što Srbija uživa pogodan geografski položaj u Evropi i povezane sa svim delovima Evrope i Azije i to je prednost Republike Srbije. Brojne kineske kompanije, pa čak i kompanije iz drugih zemalja, smatraju da je to izuzetno važno za njihovo poslovanje, da bi se njihovo poslovanje razvijelo i zato dolaze u Srbiju da ulažu u nju i obiđu je turistički kao i iskoriste druge prilike. Danas su Kina i Srbija ušle u novu fazu izgradnje zajedničke zajednice i zajedničke budućnosti od 1. jula ove godine. Srbija i Kina su potpisale sporazum o slobodnoj trgovini, to jest on je primenjen i on je važan za dodatno proširenje bilateralne trgovine. Prošle godine je naša bilateralna trgovina postigla više od 4,3 milijarde američkih dolara. U prvoj polovini ove godine bilateralna razmena se eksponencijalno povećala i verujem da
je sa primjenom sporazuma o slobodnoj trgovini da će više srpskih proizvoda biti izvezeno u Kinu. Imamo i Šangajski Import Expo i forum, ekonomski i trgovinski forum i druge prilike na kojima ćemo promovisati srpske proizvode, a kinesko tržište je ogromno i srpski proizvodi će tu biti izuzetno cenjeni. Zato mislim da ulaganja u Srbiju mogu otvoriti prozor za tržište Evrope, a može biti i kapija za Evropu. To je prednost Srbije i mnoge kineske kompanije dolaze ovde i traže više prilika. Kineski ministar spoljnih poslova Li Yang je sa našim predsjednikom Vučićem tokom razgovora u Njujorku koji ste vi pomenuli potvrdio teritorijalni integritet i suverenitet Srbije kada se govori o Kosovu i Metohiji. Obe naše zemlje se drže međunarodnih principa. Koliko je to značajno i da li Kina može da održi miroljubive principe koegzistencije u svetu, kako ste vi rekli, veoma turbulentnom u ovom trenutku i koliko rezolucija Komunističke partije Kine koja je usvojena u julu o daljoj modernizaciji Kine i otvaranju kineskog tržišta prema svetu, ali i unutrašnjem planu prema sopstvenim domaćim kompanijama može da utiče na stabilizaciju naše planete ili drugim rečima kako to kinesko rukovodstvo želi i voli da kaže, da imamo jednu win-win saradnju, odnosno saradnju na obostranu korist, na korist sveta. Mislim da je ovo izuzetno ozbiljno pitanje vezano za suverenitet, nezavisnost, dostojanstvo i teritorijalni integritet. To je poput očiju i srca ljudi, to je najvredniji deo i Kina u potpunosti razume suverenitet, nezavisnost, dostojanstvo i teritorijalni integritet Republike Srbije. Uvek stojimo uz Republiku Srbiju i razumemo se i poštujemo. Zato što razumemo da su ovo osnovna načela koja vode odnose između zemalja. Da, turbulentno su vremena u svetu, ali ako sve zemlje mogu poštovati povelju Ujedinjenih nacija i ne primenjuju dvostruke standarde kad je reč o suverenitetu, mislim da se mnogi izazovi i rizici mogu rešiti na miran način. Ali kad je reč o ekonomskom razvoju i kineskoj budućnosti, treća plenarna sednica 20. kongresa Komunističke partije je iznela vrlo jasan nacrt. Ova sednica je izuzetno važna i ona će voditi naš budući razvoj ekonomski i u sistematskom restrukturiranju. Verujem da će u ovom procesu Srbija i Kina mogu imati obostrano korisnu saradnju. Znači, ne samo Srbija, već i zemlje širom sveta mogu imati korist od kineskog razvoja. Mi smo veliko potrošačko tržište, sada se naše politike polako primenjuju jedna za drugom i nadam se da naši srpski prijatelji mogu pratiti naredne korake politike ekonomskih reformi Kine. To je važno za našu saradnju. Gospodine ambasadore, pošto je ovo svečani dan i praznik, ja predlažem da čujemo pesmu Tamo daleko koju je otpevao hor mladih tokom prijema koji ste vi organizovali povodom 75 godina Narodne Republike Kine. Gospodine ambasadore Li Ming, hvala vam na razgovoru za jutarnji program Radio Televizije Srbije. Thank you very much. Hvala vam. Srećan praznik.